Smatram da je za našu zemlju veoma važno to što smo dobili poziv hrvatske predsednice Kolinde Grabar-Kitarović da posetimo Hrvatsku. Mi taj poziv prihvatamo i mislim da će se poseta odigrati 12. i 13. februara. Biće dvodnevna poseta. Razgovaraću sa svim hrvatskim zvaničnicima i posetiću i predstavnike srpskog naroda, ljude koji, gledaću da posetim i obične ljude, obične Srbe, Srbe koji žive u Hrvatskoj danas. Ja smatram da nije trenutak u kojem bi mi, Srbi i Hrvati, trebalo da se nadgornjavamo u težini reči koje ćemo jedni protiv drugih da izgovorimo, da razmišljamo o tome mi kako će naša javnost dobro da reaguje ukoliko izgovorimo više težih reči i oni da razmišljaju ukoliko više uvreda upute na naš račun, da će njihova javnost bolje da reaguje. Ja smatram da je važno da razgovaramo, da rešavamo probleme koje postoje između dve države.